Samo da ti objasnim. Ja i moji prijatelji, i oni prijatelji, svi pre mene, i oni posle koji će doći, koji će zaorati tu brazdu, smo gradili tu platformu za koju vi navijate i platite tu, razumeš, smrdljivu kartu, razumeš, košta 100 evra, da, i mislite da imate pravo da nas sve vređate. I ovi koji su u statističkoj istoriji, koji su u istoriji, koji su sada i koji će doći. I vi mislite da imate pravo za 100 evra da vređate, informirate vi vaše mišljenje i da pretite. Ko ste bre vi? Ko ste vi? Pa mi smo Partizan. Vi navijate za nas bre. Mi koji smo bili, koji smo sada i koji ćemo biti. Jer se mi odreknemo svega bre. I prvih ljubavi, i ekskurzija, i života, i brakova. I svega u budućnosti da biste vi navijali za nas, za tih 100 evra. Mislite da imate pravo? Pa nemate.